Pozdrav svima, danas vozimo najnoviji Mercedes C klase, C200 coupe sa benzinskim motorom od 2000 kubika i 186 konjskih snaga. I evo kako izgleda u vožnji ovaj najnoviji model C Coupea, C200, ovaj benzinski motor uparen sa sedmostepenim 7G Tronic menjačem i pogonom na zadnjim točkovima. Prvo, pre utiska vožnje ovog automobila, hteo bih da pričam malo o dizajnu ovog auta, koliko je dobar. Prvo, kada je izašla nova C klasa, novi model C klase, limuzine, znači verzija limuzine, meni je bio to ono automobil bukvalno san, znači stvarno dizajnerski, spolja, unutra, prelep auto. Kada je izašao ovaj model C coupe, tada stvarno nisam znao da li može da ovaj dizajnerski bude neki lepši automobil, posebno u tom nekom cenovnom rangu kojim ovaj C coupe pripada. Stvarno onako atraktivan auto, posebno u ovoj plavoj boji koju ste videli kako izgleda s polja, ta opadajuća linija krova, zadnji deo automobila, prednji deo ne bih toliko ni dokumentarišem pošto je dosta je sličan kao kod limuzine C klase, pa je to nešto od prilike da kažem viđeno, ali zadnji deo, tako dobar zadnji deo automobila. I onda otvorite dvoje vrata, coupe verzija, super izgleda, unutra vas dočeka kabina koja je ono sa vrhunskim materijalima opremljena. Crno nebo, ovakva vrata sa ovim drvom koje nije lakirano, nego imate osjećaj pod prstima da je ono pravo natural drvo, znači skroz stvarno onaj dobar osjećaj sa drvetom. Onda kožni interijer, kožna sedišta koje su ujedno i se i ventiliraju tako da leti, imate hlađenje sedišta, a zimi imate grejače u sedištima i to se ovde sve podešava na vratima, to ste videli.
ceo doživljaj tog enterijera i tako kapsulast oblik enterijera vam stvarno daje onako specijalnu notu automobila i stvarno stvarno možete da budete samo prezadovoljni kada vozite ovaj auto i da se osjećate prelepo. Kažem, jedan od stvarno najlepših automobila, posebno kupe verzija auta. Druga stvar jeste ta što u enterijeru ovog automobila imate sad ovde ekran, ali opcijalno možete da dobijete i poboljšanu profesionalnu navigaciju i da ekran bude do skroz ivice ovog oblika, ove plastike koja se nalazi ispred vas. Sa takvim, taj ekran i ta profesionalna navigacija koštuju negde, znači dosta skupo, oko 2-3 eura doplate na sve ovo, a ista ta cena, za istu tu cenu možete da dobijete pogon na svim točkovima, znači 4-matic pogon u ovom automobilu. Što ja kada bi kupovao ovaj auto i kada bi birao, znači 10 puta bi se pre odlučio za taj pogon 4-matic, znači pogon na svim točkovima, posebno zato što je problem kada imate motor koji je težak napred, a na zadnjoj osovini se prenosi snaga tog motora. Automobil je pozadi dosta lagan i onda imate problema u zimskoj vožnji sa proklizavanjem, da auto neće da krene, da je dosta onako, posebno što su šire gume ovom automobilu u pitanju. Sa tim 4x4 pogonom dosta toga rešavate, a kažem, u cenovnom rangu kad se neko već odlučuje da li želi ekran, neko možda želi jedno i drugo, naravno, ali u toj ceni, za potpuno istu cenu dobijate, umesto navigacije možete da dobijete 4x4 pogon ovog automobila, što je meni onako dosta bilo interesantno u smislu šta dobijete za koju cenu kod ovog auta. Jedna zamerka u eksterijeru ovog automobila jeste da, pokazao sam vam da gepek ne može da se otvori ni na dugme, ni nema ručicu uopšte da se otvori. Estetski to lepo izgleda, ali mogla je ručica negde da se sakrije, nego morate na dodir, na ključu, znači na dugmetu, na ključu, da biste otvorili gepek. U vožnji, kakav je ovaj auto u vožnji, ima 186 konjskih snaga, benzinski motor, stvarno imamo ovde znači nekoliko režima vožnje ovog automobila i evo sada je, ja mislim, u eko modu, što se pokazuje ovde na ekranu. Kada je u eko modu, imate uštedu goriva, dosta rasterećeniji motor, na dosta manjim obrtajima menja brzinu, automatski 7-stepeni menjač, menja brzine dosta, znači dosta na nižim obrtajima, dobijate manju potrošnju i onako glatku vožnju. Što je normalno za grad, meni je ono logična varijanta. Iznad toga imamo comfort mod koji je nešto između sport moda i ovog eco moda, znači odaziv papučice gasa je nešto bolji i ovaj kada želite po gradu malo da se brže krećete, taj comfort mod je sasvim zadovoljavajući. Kada izađete malo na otvoren put i želite da se poigrate sa automobilom, to je da malo žustrije vozite, a da to isto da ima neku komfortnu vožnju, onda je sport mod u pitanju najbolja selekcija. Evo, kada želite stvarno one najbolje performanse da izvučete iz ovog automobila, dosetite svu njegovu snagu, prebacite u sport plus mod, tada dobijate stvarno ono, pa do nekle rasnog sportskog automobila, znači dosta se vrti na višim obrtajima, menjač je onako, bukvalno kada promeni brzinu malo vas i trzne, instant odgovor na papučicu gasa, znači kako dajete gas, tako automobil reaguje i tako bukvalno kreće da vuče. Komi to nije dovoljno, ko želi malo više da se igra sa automobilom, imamo i papučice za promenu brzine, šifterice iza volana, tako da manuelno možete da menjate brzine automobila i da selektujete brzinu tačno u kojoj želite brzini da budete u autu. Evo i ovako, s druge strane, kažem, auto je dosta komforan, komforna sedišta, kao kadice, znači neka varijanta kadica, ali skroz komfortnih i udobnih kadica, možete da provedete u njima bukvalno ceo dan i da ne budete umorni. Znači, a s druge strane imamo ovu bočnu potporu koja je dosta izražena i stvarno kada vozite žustrije i kada ulazite u krivinu žustrije, automobil vas odlično drži. Evo kako u sport plus modu imate instant odaziv gasa.
Hteo sam da kažem koliko je interijer dobar, koliko je u nekom komfort modu ili u eko modu automobil udoban. Tako da zaboravite bukvalno da ste u kupeu. Imate tu udobnost, evo i sada kako je loše vreme u gradu, velika je gužva. Ja na to bukvalno ne obraćam pažnju zato što kada vidite koliko je lep interijer, koliko je udoban automobil, koliko je rasterećen za vožnju, znači stvarno je rasterećen za vožnju skroz, možete da ga koristite u mnogo različitih svrha. Znači može da vam bude dnevni automobil za gradsku vožnju u isto vreme, možete da idete na dalje puteve, dobro, do nekada je dvoje, ili i eventualno dvoje sa decom, dok su deca baš mala. Za stvari nije problem, jetpack je veliki, videli ste, ali za prevoz putnika je samo napred, za odrasle osobe, pozadi nije za prevoz. Putnika po gradu možete da prevezete na nekoj kraćoj relaciji četvoro odraslih osoba, ali to je stvarno samo ono nužno zlo. Kako je tuče. Inače kažem, znači možete da ga koristite kao dnevno vozilo za svaki dan po gradu, udobno, super auto, možete za otvoren put, kao kruzer, dobar motor, jak motor, lepo vuče, menjač dobro radi svoj posao, znači rasterećeno da vozite po krivinama i negde dalje, na autoputu takođe, velike brzine, precizan volan, čvrsto oslanjanje, znači sigurni ste u automobil i pri većim brzinama. Kažem, bukvalno može da se koristi kao više, dosta više automobila, jedino to što naravno zbog te opadajuće linije krova, zbog samog dizajna automobila i zato što je auto kupe, nemamo zadnja vrata i naravno nemate toliko prostora pozadi. Ali to kupac ovog automobila i ne očekuje, tako da ne možemo te strane gledamo sa ovaj segment automobila, ovaj automobil je bukvalno nešto najbolje što možete da dobijete. Želite da Ivan snima još ovakvih testova automobila, lajkujte, šerujte i zapratite njegov kanal. Ljubim vas, pozdrav!